bridge. Evo se dogovi. Dobro. Ako je tako, ja sam na mostu. Ako nema range. Oho. Ima jebenog purka. 4 flash. Dobro, lako to. Dobro. Op, paše. Jedna strana je moja, druga je vaša. Sad koji hoćete. Tu ću ja stati. Dobro. Tu se može proći, ovaj tu mali prolazi okolo. Zamisli ti, Johnny, ja vam zaspao. Za kompjuter. Koji je to gamer je ovdje? Lokan jedan, ali nije pork na most. Dobro. Je pork. Ajmo go uzem da ga... Ajde, natrtimo. Ja sam je ovdje. Ujebem ti. Neko upao dole. Paki. Dobro. Tam je na Juliju. Poli smo nešto s njega. Če se nadeš i da gore. E, je. Bravo. Pao je, ide iza nas. Evo, ispred gane. To im je Doppler, ako se lako, ubite ga. Joj. Zagrijan. Ne. Izgubio je flash. Kako je stanje? Oba su dole kerovi. Dobro. Pork ide u cap. Ubio je? Pazi, niš leđan. Postavo je skoro gotov, sva tri stam. Zapaljen, dobro. Ali jedan fali. Gdje je četvrti? A, ide svi, ajmo na brdo. Imam katapult sad pork. Ostaću ja na mostu, jer... Namo sipaj. Svi su oni razjebani već. Gdje pork? Loka na dva. Ide Kerku, uza. Da. Pošao. Ujebem ti. Možda se flipa ovaj. Ma gotovo. Ma nećemo, još se predat. Beš kod mene gore. Ko te smrti tu no? Može. Znaš ti municije više. Ma nemam, razvalio mi jamo pakove iza. Skoči, skoči. A, nećemo. Ne mogu im doći do tebe. Da ostanem ovo ili da... Uzmi ti pauka. Ne mogu im tebe niš na tome. Bona smo dvojica. Sam da range ne uzmem, onda sam jeban. Neće. Mislim da mi toga i nema. Pa jebemo majku, šta je sa tim verifierom na firebugu? Zar nije bolje staviti jebeni radijator? Ili averter je? Dakle ćemo mi na most, oni će u cap. Da, samo pork ide na most. Idu desno. U lijevo u biti. Jedan lijevo ide, to znam. Pazi mi guza leđa. Ali ide koji na most, ne ide? Prošu iza. Aj, će u cap, da. Ode ravno jedan. Dobro. Neko ne ide u cap. Pork im je dobro razjeban. Dobio odmah. Aj, samo da se ja držim blizu vas. Jel porka. Jedan care desno. Pork je flash izgubio, gotovo je. Dva care. Ja idem u care. Samo budi blizu, Tono, ne idi ča. Gdje klokam? Ne dam im bod da bježe. Otišao je ovaj na vas. Odite tu na ovu stranu, ili tam na brdu ostanite. Kad ga pljas. Kapten, možeš ić. Ja ću ić na ovog... Ne idi dole. Tako. Imam krov bombarski. Nema jedan firebug, paki. Kad stižem ja s krovom. Imam bija. Tako. Ova strana je malo jebenija za te stvari. Jel, nećemo im dat cap da uzmo, neće sam bježat okolo. Samo ih štopajte onako. Oh, sad ću svi fire. Oho, YOLO mod on.
Još bolje. Znaš se igra, sve le. Kakav? Još ako se ne varam, u eventu je bila ova blight kabina na masi i na weight limitu, je tako? Mhm. Pa konačno, 5 godina ljudi čekaju. Bome da. Isto nisam guza siguran, baš da ću ući na most. Gdje jedan? Da, jedan. Flash će mu otpas brzo, taj je dobio direktno u njega. Pazi, da banana, banana. On će u kep. Još jedan ovdje. Dobro je, bravo Paki. Čekaj, čekaj, čekaj. Kep. Ništa se ne skira. Kostafo je skoro gotovo. Dobio Kostafo, zaprijam, gotovo. To im je Doppler, ja. Ja idem prema kepu, lagano. Čekaj, idem ja s vama. No joj, guza, mislim da bi u Savi trebali moći pobiti bez problema, ali... Ja neću pustiti. Ali nesimo im dat poen. Dobro ćete nam doći. Ja ću jednog sigurno, jedan na jedan. Kako krpiš ove? Sad će svi na mene. Gotov je jedan. Sad će ovaj. Ovaj se zajeb. I tu je ovaj. Bravo. Ma ja mogu dva firebaga ubiti.